Možda ovdje ima zmija. Ima. Malo je kršaj ulati gornji dio majke. Bote, sam polako ne nade. Ako nemaš rec, te posle ne sakupnjam. Čisto? Nemoj se boje, kako ti ne nade? Aj slikaj. Nemaš, ne slikaj. Kakvi žmija, ba, tu. Koja prvaga? Čekaj, Nenade, iza mene. Ako budeš padao da udariš na mene. Pa dobro, ja nam dvojica na tebe, ti še zaustav. Ja držim za lepu kap. Opa. Ale moćno je. Ko da ideš upraš u džunglu. Šta sreća pa je Mirko prvi. Samo ti polako. Ide Medo samo za mene. Mirko je prvi na polu. Tačno. Čekaj, jedna poslije. Ti si ovo? Ajde, još to bola 100 puta. Opa. Hajde ti. Ma kakva pauza. Supaj ti, Mirko. Treba se ponijeti noj koji da suda. U stiku. Mirko snimam ti ima da stavi na YouTube. Mi ćeš poznat. Sam strče šapke, da propraš. Znaš ti šta je šapčka? To je velika dolma. Još pitaš. Tako življenje. Ovo je neko izginuo. Jebot. Ponovo smo došli u godinu kraja. Šta smiješ, jebem te ja, malena. Strče i sagod. Jebot. Ale ladno.